Mi se prvi put susrećemo sa ovom ovakvom situacijom gde je masa ljudi odjednom došla da traži pomoć i trebalo je sad odgovoriti tome zato što smo mi, da kažem, nespremni. Nemamo iskustva zato što smo mi u onom prvom talasu ipak bili pošteđeni na neki način. Ono što je mogu da pohvalim jeste srećom smo imali dobru prognozu da će da se to desi i onda znao sam da će se kapaciteti bolnice brzo popuniti, zvao sam predsjednika države i vojnog ministra i tražio vojnu bolnicu. I zamislite, znači sinoć je nama došlo 100 ljudi. Meni je bila puna bolnica. Šta bi mi radili da nije bilo Vojske Srbije? Vojska Srbije izvršila naređenje vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, postavila je Poljsku bolnicu i uradila apsolutno sve što je potrebno da bi se građani Novog Pazara, Sjenice, Tutina, čitavog ovog kraja osjećali sigurno i da bi dobili odgovarajuću zdravstvenu zaštitu. U ovom trenutku ovde se nalazi 40 pripadnika Ministarstva odbrane, našeg vojnog saniteta. Oni su iz Novog Sada, Niša, Kragujevca, Beograda, svi su visoko motivisani, svi daju sve od sebe i niko od njih ne razmišlja o tome kome daje pomoć, već samo da li je pomoć potrebna.